ja imam hitana, tako već godinu dana. Pa jebem ga ja što zinem politički. Srećni završetak. Pa ja sam poznatiji od vas. Samo da znate, Dunja cijelo vrijeme snima. Čekam da mi se malo ova frizura spusti. Ni muž me ovako ne kritikuj kao. Ipak si ti pobedio. Biću ne valjala. Gdje je lijepa svaki dan? Oh, baby Bali. Ono kad ponedjeljak stiže u petak i izgledam tako korpo kao da radim u banci i odobravam kredite. Imam utisak da svaki put kad se javim ja se kao nešto pravdam. Ali bila sam u Parizu nakon što sam došla, poslije par dana sam se razbolela. Još uvijek nisam potpuno zdrava, mada to verovatno neću nikad ni biti, da sad mi tu ne lažemo. Destinacija broj 1 jeste centar grada, idem u salon kod Jovane Izabele. Ukoliko vam to ime zvuči poznato, ona je među poznatijim šminkerima i ja je znam od prije 2 godine kada se moja kuma udavala. Ona nas je obe šminkala za tu priliku. Trudila sam se da ustanem što ranije, ne bi li mi kapci bili što manje otečeni, međutim ne bih rekla da sam previše uspjela u tome, pošto se tipa valjala po krevetu kao svinja po blatu. Dođete kod Jovane na šminkanje da ne štedi proizvode. Ovo je sad 18. proizvod koji stavljamo. Znači, ne volim kada šminkeri štede. Znate kako kažu stari ljudi? Kad gorimo, ne gorimo. Sad rekla Jovani kako kada bi se pogledala, da sam sad spavala sve vreme i da sam se pogledala u ogledalo, toliko ima neki pečat kada šminka da bih bukvalno pogledala sve i rekla sam Jovana Izabela me je šminkala. Samo da se javimo, da kažemo da ova šminka toliko gori da to nije realno, svetlo nas malo zeza i ovdje smo sad završili, krećemo dalje. Sada brzi odmor pre nego što odem u L'Oreal na sastanak koji podrazumeva njam i njam. Upravo idem na sastanak, a da vam pokažem i svoj outfit. Veoma je jednostavno, onako kao tomboy fazon. Nakon toga idemo u Lili i naravno da se tamo vidimo. Malkice kasnim u Lili, ali vidim da drugi ljudi ne kasne i samo vidim da je ovdje haos. Možemo. Pozdrav za djevojke i samo ću pokazati ovog malog cara. Iako sam ja kasnila, unutra je bio haos. Mnogi su me pitali gdje je lijepa svaki dan. Gdje je Ćosić i da li smo posvađane. Pa eto, čisto da kažemo, nismo posvađane. Izvinjavala mi se dugo. Uglavnom i dalje je lepa. Svaki dan, to ne mogu sada više da obećam, nisam je dugo videla. Ali eto, čisto da znate, ljudi, sve je okej. We're good. Gdje si ti svih ovih dana? Si lepa, bebo! Se sviđam? Ta Jovana baš kida. Bukvalno je sada 12 sati kasnije u odnosu na kad sam upala u rupu posljednji put. Od kada sam ušla u auto, da ne znam kako se zove, malo je reći, želim da se zahvalim od srca zato što ste danas bili u tolikom broju u Liliju. Djevojke su plakale, znači bukvalno ne znam šta da vam kažem, hvala vam do neba i šaljem poljubac svima ponaosob koji su danas došli. Dobro jutro, u generalnom planu malo kasnimo, ali šta je tu čudno? Tu ništa nije čudno, idemo na snimanje i vidimo se tamo. Evo nas u Radissonu, ekipa za snimanje je tu, 2 ćelava čoveka, od toga je jedan prekrio svoju ćelu kačketom, drugi kačket nije poneo. I am the visual boss i I am
Nemanja Maraš. Ajde, ja sam spremna da radimo. Da li da odmah snimamo oba kadra, i ti srećna i ti nesrećna? Da. Da ne vrtimo, da ne menjamo kadar? Da, kao u filmovima može. Kad oni prvo snime kad je neko umro i onda posle toga snime kad je bio živ. Jeste, zato što on ne umre stvarno, jer je to film. Ajde, se sviđa samo da pitam taj profesionalni moment kako sam ti donala scenarij. Jako mi sviđa, ovaj font je toliko profesionalni, i hashtag, znači influencerski je i imaš ovo naglašeno velikim slovima, malo fali ono da nešto bude boldovano, da nešto bude italik, malo da se čisto... Ja znam da ti radiš na mnogim kompanijama pa sam žela samo da ti dam utisak kompanije. Da li je neko spomenuo picu? Nemanja! Molim! Da radiš sa mnom kako treba jer ja treba zovem agenta. Ja nisam pričao s tvojim agentom. Snimanje je gotovo i nadam se da ćete taj video pogledati. Ostavit ću vam ovaj video koji smo sad snimali ispod. Farke su Naked Fashion, Balenciagice, ovo je neki stari duks iz Berške i Reserved jakna. Sada palim u H&M da uzmem nešto za slikanje za Gloriju sutra. Ovo sutra nosim na fotkanje, a ako se pitate kako je tako često gorim u H&M komadima, to je zato što imamo tehničku podršku u vidu Irene koja se stidi. Dobro jutro, nešto mi se pokvarilo ovo na čemu mi stoji kamera. Idem na slikanje za Gloriju. U taču smo. Najsmešnije je to što kada dođem negdje na vreme, došla sam u 9:59, a trebalo je u 10. Još ću da sedim par minuta u kolima, zato što više od toga što kasnim, mrzim kada dođem prva negde. Ja malo prepričam na telefon i držim ga u ruci i prolazim kad ona policija stoji sa moje desne strane, a ja ovako misle se, prođi devojko i s kim god da pričaš, da Bog da se napričala. Nema veze ako je valuta drugačija, ukoliko sad nemaš 200, to ćemo rešiti nekako drugačije. Ovo ljudi pored mene je Erna, ali ja uopšte ne volim tako da je zovem, ja volim da je zovem Divica. Ostavit ću njen Instagram ispod, zove se Diva is back. Ja je pratim duže nego ona mene, ali ne govorim to negativno. Dođi. Majke, istina, majke. Istina, ne govorim ovo zato što si ti sad pored. Ako volite pravi lifestyle tip influencera, onda obavezno morate pratiti Divicu. Trenutno se nalazim u Beogradu, a imam neke ponude da idemo u Sarajevo, tako da ćemo se možda i tamo videti. I nisam hoću da idemo na sarajevski ćevap. Ali definitivno, neću otkriti na koje to mjesto. I burek. I burek. Ljudi, kasnim kod Maraša 2 sata. Mislim da mi neće Maraš otvoriti. Da. Situacija je sljedeća. Imam pola strane još, sačekaj. Mrzim me da ustanem i otvorim ti vrata, jer kasniš 2 sata. Jel ti rekao neko nekada si jako lepo bez šminke? Biću ne valjala. Izmislila sam je. Dobar dan i dobrodošli na još jedno snimanje za Maybelline. Danas je prvi dan snimanja od 2 dana snimanja u ovom turnusu, da kažemo. Tu je Điki, posle će doći Lana, sutra dolazi čak i jedna Luna, tako da će biti svašta. Ja ću posle malo snimiti da vidite kako izgleda snimanje uopšte, koliko to ljudi ima, sad ću vam pokažem koliko ljudi ovdje ima. Znači ovi svi ljudi rade na tome da ja budem lepa i
da ne izgovorim Maybelline. Jel se sećate Lara Croft? E pa ona je ništa za mene. Znači, bubica, sad znate gdje se stavi. Ako me dovoljno dugo pratite, onda znate da se dobro snimanje završava girosom u ulici Gladnih, bukvalno. Najbolji giros. I imamo sutra gošću na snimanju koju vi jako dobro znate. Tako da, nek mi sasrećem sutra. Ono kad sinoć jedan giros koji zaboravim da izbacim iz kola i sada mi cijela kola mirišu kao da radim na girosu. Ali dobro, imamo novi hit, ljudi. Sobi, jesi ti radio? Jednu stvar koju treba da znate kada se radi o snimanjima jeste da snimanja kasne IHH. Ja trenutno isprobavam outfit zato što oni tamo kasne neverovatno. Inače, ovo je šminkernica, ovo je Đikev ugao. Ovo ovdje gdje je hot mess je moj, Lanin i svačiji drugi ugao. A ovdje su stvari, ja trenutno biram šta ću da obučem za teaser koji je kao najavni video za cijelu sezonu. Cheeseburg i boži, morala sam da napravim pauzu za mekić. Nemoj Dunja, nisam gladna, sita sam kao valjak. Sita sam Dunja kao valjak. Ja sam prestitan kao valjak. Sad ću da ti jedem, majko. Takvu crnu tačno kaži. Kažičicu da ti A Dunja, ti kažeš ladla? Ladla? Ne, ladla. Yeah, but she has jeans, so... Yeah, I have to. Dali biće perfect. But yeah, it would be like... I don't think the blazer goes well with jeans. It's not urban enough to... Yeah, me too. Because it's not that kind of blazer. A ti, a šta ćemo dole na noge? Sandala, ove zlatne. Zlatnice ove. Može. Dunja, ćeš ti biti u ravnom ili u štiklama? U štiklama. Odlično. Znači da će biti pigmec. Pored njih dve, da. Nismo upoznali. Ne, Ana, drago mi je. Imamo taj deo u garderobi koji ćete vas dve same da budete. Koji deo u garderobi? Tamo ćemo da napravimo ugao koji deluje kao vaš intimni ugao ili u sofi ili... U kom smislu? U intimni? Da. Povučeno od, kao nije scena nego ono, kao da... Nije snimanja spota. Ne, okej mi je. Inače na snimanjima usput dobijete Jedan porno moment. srećni završetak. Krenuli na maturu. Matura, pokušaj drugi, 2018. godina. Prošli put smo imali maturu 2017. A ja sam propala, zato imam ova propala pišnja. Zato ti ove sice viriš da si propala, jel? Ove za lamine, ne zaboravi, da. Ali ima neki korektor, neki malo tamo? Fit Me ima korektor do jaja. 30-tica ima Fit Me, možda. A, ona hoće da prekrije samo što ima bubuljičetine. Joj, izvini, nisam stvarno mislila. Nisam to mislila. Bubuljičetine. Nisam to mislila. Veruj mi da mi ona mi je gora od žene. Ni muž me ovako ne kritikuje kao ona. Ipak si ti pobedila, gledaš kad neći. Samo da znate, Dunja cijelo vrijeme snima. Ja imam na kameri gdje si rekao da si trudna, pa vidi sad.
šta ti je činiti? Akcija! A prvi april kapiram da mi je smislila neku pakao neki i sad još i kasnije. Pakao se zovem ja, to mi je drugo ime. Laku noć ti još poželim svaku noć i kad nisi moja ti lepo sanjaj ljubavi. Ne znam koliko njih za tobom uzdiše, ali jedno znam, ko te voli najviše. Ljudi, trenutno je blizu 10, iako je današnje snimanje trebalo da traje do 4. Desilo se to da je sad 10 sati. To je sve bilo za danas i vidimo se sutra. Ćao se! Za dušu sam te zašio i dugo plašio da te ne izgubi. Znači sad sam izašla od frizera, prvo čekam da mi se malo ova frizura spusti. Moram da stavim konturu pošto to nisam imala kada. Treba da smršam do sljedeće nedelje jer dok sam bila bolesna ugojila sam se. Zove me mama, se na pinku da bio sam danas, mama ja imam kitana, tako već godinu dana. Moraš da ti se javiš da kažeš gdje sam što radila, nisam se ništa javila, ajde. Ajde napi na ono, jel možeš da stane na to? Nalazimo se u tržnom centru Ušće, jel nas Ušće platilo da kažemo gde smo? Nažalost nije. Ovo nije sponzorisan. Ovo nije sponzorisan. Nije. Ja sam Zoran, viđali ste me u videu kod Zoran. Dotične. Nećete niko prepoznati neko. Dobro, pa ja znaju već ljudi, pa ja sam poznati od vas. A realno? Pa realno jesam. Evo situacija, ponovo ću ispričati iz Beča. Devojke me zaustavljaju, to sam pričao kod dana u videu, devojke me zaustavljaju kao, izvini Zoran, jel možeš da nas slikaš? I ovako kao, da, mi tebe znamo iz Eninog videa, Ena stoji pored. Kao, okej. Nisu me prepoznali. Maha. Ne smiju da ti priđu. Ne smiju, zato što Ena tipa beach vadi tuče fanove. Mrzim ove vaše fancy italijanske restorane u kojima sam ja ponovan. Si ponela sve? Pa ja sam šta reći ću. Uzet ću nešto u Mediusu. Da vidim kakve salama imaju. Nešto kvalitetno. Nemaš Dunja šta kupi. Je li ovo sad opet politički? Pa jebem ga ja što zinem politički je. U ideji... Ne čuješ da pišti? Šta znači što pišti? Svuda to voće... Miro, šta misliš zašto pišti auto? Što se nisam vesela. Beži se ono. I da sam god vidjela, pa sam išla tu, ima prodavničica, kupila nekoliko i kupila sam ovo grošće. Da li, molim te, možeš matematički da mi objasniš šta znači što držiš pojas u ruci? Pa ti misliš da auto zna kad ti držiš u ruci pojas? Jel ti misliš da on to zna? Pa ovo nisam vidjela u životu. Pa ja nisam imala tako savremeni auto kao ti, meni je drago, meni je drago, a ti mene sad utucavaš kako ja nisam imala savremen auto i kako ja nisam više savremena. Tucavam te. Dao Bog, bio ti život, ja ti želim sve najbolje, da te zdravlje služi. Neću. I da duže živiš i bolje od mene. Ja ću kratko živjeti, to znam već. Pa kakva se eksplozivno hoćeš. Dobro jutro i dobrodošli u posljednji radni dan u mjesecu februaru, moj radni dan koji će bukvalno da bude haos, ali šta se radi, znači ne vidim ništa od buđavog snijega. Sve sam očekivala, ali vidjela sam snegu, Martu. To nisam. Idem u Beograd da pozavršavam neke stvari, da svratim do H&M-a, odnosno do njihovog showrooma. Treba da ufotkam neka 3 posta i danas će biti, što kaže Ceca, turbulentno. Sa mnom je i moj mali pomoćnik koji danas ima svoju ulogu. Za postove plaćam, procentualno imamo neki dogovor, tako da ništa se ne brinite, ni Mira ni Baby nikada do sada nisu bile oštećene. A sad čekaj, ti sada nekom pričaš koliko je ovo zamorno. Ja se kunem da ljudi ne bi verovali, da? Na primjer, ljudi bi mislili da si ti samo krenula na folklor. Ne bi verovali da imaš i ulogu fotografa, scenariste,
režismera. Čekaj, devojko, moramo da se slažemo. Ne mogu ja ovako, ti tako. Au! Nije uopšte lako imati punđu, veruj mi. Veruj mi, ej, meni kao viri. Veruj mi, veruj, sestro, ja ti činim uslugu. Inače, mi smo sad slikale neku fotku i Sara je mamila baby, držala je ovako losos iza telefona jer baby voli samo skupe stvari. O, skupe stvari, o, mojoj bebari, malo jahte, avioni, malo šišanje i trimovanje. O, baby Bali, o, London mali. S obzirom na to da Saricu niste vidjeli ceo vlog, a da ste kukali, ovo je završetak vloga, tako da odjava sa njom. Nažalost, ona neće biti ni u sledećem. Nije bila dobra. Neće da me vodi, ladno. Da. Ljudi, hvala na gledanju. Vidimo se u narednom vlogu.